Da ima Joco danas. Pa ništa, eto, malo odlučio sam da igram Build Battle. Da, znači kao što ste čuli, ne igramo Survival. Yes, poslije 3 epizode Survivala ne igramo Survival. Sada igramo Build Battle. Ok ljudi, nalazimo se ovdje sada u lobiju, čekamo da krene runda. Inače, da vam objasnim, na početku runde imat ćemo kao da biramo temu koju ćemo da gradimo i ako ispadne ta tema, mislim, na nju treba da gradimo, ne znam da kapirate ono. I evo ga, znači sad smo krenuli. Imamo gun, znači neki pištolj, nešto tako, puška. Waterfall, znači vodopad, mapa, kuća. Ajde vodopad, sviđa mi se ideja vodopad. Tako da... House! House! Ok, znači tema je kuća. Ja ću sada, ne znam, da uzem malo spruce, malo ovog. I hoću da, kao u mom survivalu, da napravim onaj hobbit, kao hobbit kuću. Treba će mi oak. Treba će mi... ok, ovo mi neće trebati. Ovo mi treba... treba mi slebovi. I uzet ćemo od sprusa ove slebove i uzet ćemo ove tu stairs. I sad treba da napravimo kuću. Ok, i sada treba ovako. Ovo moram da požurim, imamo manje od 2 minuta, ja moram ovo da nekako napravim, ne znam ja. Ovdje ovako, ovdje neko brdo, moram brzo sve ovo. Treba nam spruce, vrata, spruce. Vrata, evo ih vrata. 15 sekundi? Pa ja ništa nisam napravio, ne znam ja, evo klupa neka. Nisam uspio ni zidove da napravim, ne. Isteklo vrijeme. Ja nisam... Ok, ova kuća je poprilično... ružna. Raznobojna. Pup. Da. Ja volim da dajem loše ocjene zato što da bi ja pobedio, mislim ono. Mislim da je to logično. Pup. Mada ove kuće jesu pup, jebate. Čija je ova kuća? Vjerojatno tvoja, nije. Ovo je Stefanova kuća. Ne, ovo je Stefanova, on ovako, inače ako ne znate Stefan ovako gradi. Moja kuća! O, legendarno. U stvari jeste lepo, brate. Stavit ću ti good. Ovo je malo bolje, daću ok. Zato što je malo je bolje, onako. Bolje od ovih ostalih. Ok, onako, kuća nije nešto, okolina jeste, ali tem je bila kuća, a ne okolina. Ok, ovo je to. Ovo je legendarno, ovo je legendarno. Ovo mi se zapravo sviđa. Ovo mi se sviđa zapravo. Daću... Peti, sam ovo je pobedilo. Kako je ovo pobedilo? Ja sam 10. Ja sam 5. Ok, idemo dalje. Ok, krenula je druga runda. Windmill, to je znači ona... Ja bih chest. Vetrenjača, otko znam. Chest, znači zima, kraba, Statue of Liberty. Chest! Zašto chest? Znači ovo će biti kao neki chest koji se otvara onako, ne znam da me razumete. Ovako, mislim da je na centru uvijek stoji kao onaj... Ovako dugme neko. Da ovdje bude neki okvir. 3 minuta. Ja neću ništa stići. Meni je trebao minut da izvadim sve stvari. Ovo izgleda strava. I stavimo da ovo bude pod. Ja, imam ideju, stavim unutra, ne znam ja. Stavimo, ne znam, nekog medu, ne znam ja šta da stavimo ovdje. I ovdje ima glave neke, onako custom schools. Da sam tamo vidio, crna, black, yes. Ovako, meda. Meda! I kako lepo! Česti meda u njemu. Da vidimo, opet ovaj Stojanović. Ne! Super pup! Ovo je moj čest!
Vidi kako je dobar. O, legendarno. O da, legendarno, totalno je legendarno. Kako mi se ovo sviđa? Sok neki. Ko je pobedio? Drugi sam! Drugi sam! Kako je? A dobro, ovo mi se baš sviđa. Ja sam sedmi. Kreće uskoro partija. 3, 2, 1. Okej. Šta imamo za temu? Jaje, voće, neko, zec, majn. Zašto egg? Što egg? I sad će svi da naprave ono end jaje, ne znam ja. Okej, ovo je jaje. On se ne vidi, moje jajce neće vidjeti od ovoga poda. Čekaj, moram da pravim pod. Pod. Lol. Ovako. I ne znam da me razumete šta radim ovdje sad. Ali nije, ne, imam bolju ideju. Ovo da bude... Meni neće da se pravi pod. Okej, ovako. Ne znam me kapirate šta je ovo. Okej, i sad mi treba glass. Ne kapir. Koji mi je glass? Okej, ovo je dobar glass. Ovako, nabacamo svuda. Svuda pomalo. Vidite kako dobro jaje. Ovo je kao nešto. Trudno što si rekao, dobro. Pa vidjet ćeš, imat će smisla kada budeš vidio. Tako je, gledaj kako mi izgleda dobro. Ajde, ovo ću da sklonim, ne želim ovo. I stavit ću bolji pod. Daj neka bude ovo pod. Aki, moje jaje se slomila. Ej! Kradiš ideju! Nije, slomilo se, slučajno mi ispalo, znaš. Ma nemoj, bukvalno si mi ukrao ideju. Da li su moje jaje izgleda lakše? Ne. Moram nekako da ga ušavam. Gledajte, tužan dan kada se slomi jaje. Ovako, plot time. Ne, plot biome, plot floor, particles. Mogao sam da napravim kušku usput. Koji da mi bude particles možda neki? Snowball puff. Taj snowball puff mi se sviđa. Da! Evo ga, ljudovi moji. Nisam uspio da stavim efekt. Stanović, opet ovaj. Egg. Šta je ovo? Pup. Čuj iste ideje, ali ovo mi se ne sviđa. Stavit ću pup. Šta je ovo? Šta je? Rekao sam da će biti barem nešto iz enda, ali ovo izgleda ko čup neki. Ovo je obrnuto jaje. Gledaj, ovo je obrnuto jaje. To je. Legendarno. Evo ga, ukro mi temu. Ajde, daću ti, okej. Jao, tepih si stavio, kako dobra ideja. Evo, gle, koliko nas već imalo ideju isto. Stavit ću pup, ne sviđa mi se ovo. Pup. A to uvijek stavlja pup svakome. Nemoj ti biti kao. Napravio bela jaja, a jaje su kožne boje. Dobro, ali zašto je znak pred crni? Evo ovo, brate. Ovo je ono poslije za jaje, trebaju samo da napraviš i jaje. Jeste, to je, jeste, kao dobar oblik jajeta, ali i nije nešto. Evo ga moj strava. Evo i pada kiša, vidiš, tužan dan kad ti padne jaje. Ajde, daću ti legendarni, ajde. Hvala puno. Kako je ovo pobedilo? Kako je ovo pobedilo? Bio sam treći, dobro, ali kako je ovo pobedilo? I hvala vam što ste ogledali ovaj klip. Nadam se vam se svidao. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal. Budite mi dobri i vidimo se u sljedećoj epizodi.
rundu.